Ćao Filipe, eto ti si novi učesnik Elite, predstavi se. Ćao, ja sam Filip Majdanović, Night, bavim se rap muzikom, dolazim iz Kragujevca. Kaži nam Filipe, da li ulaziš zauzet ili slobodan? Slobodan, za sada. Za sada. Čim mi kažeš to za sada, znači da si bacio oko na neku učesnicu. Pa ima par učesnika, da. Ko je? Kaži, otkri nam. Ne, to čuvam za kjeca u rukavu. A nemoj da si baš tako tajanstven, ajde otkri nam bar jednu učesnicu. Jedna ona devojka tamo. Ivana Keneški. Da. Jao, pa mnogi su bacili oko na nju. Ali za mene su baš rekli da ću da bacim oko na nju, tako da je sve isplanirano. Da, misliš li da ćeš ti osvojiti? Zašto ne? Pa kažem ti, eto, mnogi su bacili oko na nju, pa zbog toga pa, pita. Pa dobro, nema veze. Vidjet ćemo, troci, ispat. Kaži mi, eto, imao si prilike da upoznaš neke učesnike. Ko ti se malo, onako, više sviđa, koga gotiviš? S kim ćeš se družiti tamo, eto? Pa ništa, postoji tu par ljudi, evo, Miloš, ovaj, vaš, Sony i tako, vidit ćemo. Napravili smo svoje neke ekipe. Čula sam i od Nenada. Kaži mi, eto, sigurno si bio tamo u apartmanu. Nenad mi je otkrio da je Gruja napravio neki haos, da ste ostali bez hrane, pa ćeš li mi ti reći nešto više o tome? Ne znam čemu se radi. Ja nisam ostao bez hrane, tako da što se mene znači, tiče kao snalažljiv. Sam nije bilo. Da. Pa ne znam, samo nisam ostao bez hrane. Eto, kaži mi, ko ti se onako malo manje sviđa? Ne znam, za sad su svi okej, pa vidjet ćemo. Pa dobro, da, na početku su svi vrame, dobri. Kaži mi... Pa i ti. Kaži mi, da li ćeš se svađati tamo ili eto ulaziš u nekom miru, kakav ti je karakter? U ništa, ja ulazim u miru, ali vidjet ćemo ako dođe do svađe, došlo je, vidjet ćete i sami. Ne. Neću da ništa obećam što se toga tiče. Obzirom da se i ti baviš tim repom, muzikom, tu će biti Ša, da li ćeš malo sa njim pričati o tome, tražiti mu neki savjet? Možda postoje neki rivalitet, ali što se mene tiče, nema zle krvi. Dobro, hvala ti puno. Ništa, hvala vam.